Dobar dan. Gledate emisiju Naš gost, moje ime je Tamara Đurić, moja današnja uvažena sagovornica, ministarka energetike, razvoja i zaštite životne sredine, profesor dr. Zorana Mihajlović. Ministarka, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što govorite za GEM televiziju i Srpsku mrežu. Hvala vam na vremenu koga imate jako malo raspoloživog. Nema odmora za vas? Nema odmora. Što se GEM televizije tiče, uvek sam na raspolaganju i znate, kad sam dolazila, da smo uvek ove gostovali i vi ste onako posebna. Poštujemo to zaista. Ministarka, moramo početi ovaj intervju pričom o rekonstrukciji vlade. Vi ste za rekonstrukciju izjavili da je ovde reč o evoluciji. Pojasnite našim gledalcima zapravo. Zašto je evolucija? Prosto završila se jedna faza. Završila se godinu dana. Teme i ono što je vlada radila prethodnih godinu dana više su se odnosile na stanje i odnose Srbije u odnosu na, recimo, Evropsku uniju ili na međunarodnu zajednicu, potpisan Briselski sporazum, donet plan implementacije, otvoreni konačno pregovori na neki način sa Evropskom unijom. I sada smo uradili jedan deo, sad krećemo dalje. Ono što jeste dalje, jeste svakako povećanje, odnosno poboljšanje ekonomskih aktivnosti, nastavak borbe protiv kriminala i korupcije i ja to nazivam evolucijom. Idemo dalje, znači ne stojimo u mestu. Vi ste još u predizbornoj kampanji izjavljivali nešto što se pokazalo kao potpuno ispravnim, ali mu nisu izašli u susret, a to je razdvajanje ministarstva, ministarstva energetike i ministarstva rudarstva. I dalje ste pri tom svom stavu? Ja sam i predizbornoj kampanji govorila samo da to mora biti zajedno, zato što iskustvo drugih zemalja pokazuje da su uglavnom ta dva ministarstva uvek zajedno, a moje iskustvo sada, evo, nakon godinu dana, pošto sam ministar energetike, da je nekako prirodno i da je efikasnost veća ako su ta dva resora zajedno. Jer imate situaciju da je neko nadležan nad rudnikom i nad iskopavanjem rude, kada ta ruda krene ka termoelektrani, odjednom postaje nadležno drugo ministarstvo. To je slučaj sa Kolubarom. Pa, na primjer, s tom razlikom što smo se mi dogovorili da je svakako Kolubara unutar ministarstva energetike, kao što i Resavica. Ali kada bismo hteli striktno da se držimo zakona o ministarstvima, onda bi recimo Resavica bila kod ministra Bačevića. Da. Vrlo je važno da nam ukratko kažete, mi nemamo dovoljno vremena, ali da nam ispričate o planu prioriteta ulaganja u oblasti elektroenergetike, nafte, gasa i obnovljivih izvora. Vaše ministarstvo je to uradilo. Koliko ste tim planom vi zadovoljni u celini i koliko je taj plan uopšte primenjiv u praksi? Moram da vam kažem da kogod od investitora dolazi prethodnih nekoliko meseci, mi smo taj plan napravili u decembru, doradili smo ga ponovo u julu. Kogod je došao u ovo ministarstvo, došao je na osnovu tog plana i svi su rekli da nisu videli ni jednu vladu koja ima tako uređen plan prioriteta investiranja. Mi smo ove godine čak ubacili investicije, recimo, sa ministarstvom odbrane. Moj plan jeste da, recimo, u septembru ili oktobru razgovaramo sa drugim ministarstvima u vladi, da se ona priključe tome i da ova vlada jednog trenutka ima plan prioriteta investiranja u svim sektorima. Ono što su zaista naši prioriteti, to je svakako zaključivanje predugovora za hidroelektranu Bistrica, to je negde oko 600 megavata, za nas veoma značajna hidroelektrana. Razgovori se već vode vezano i za Đerdap 3, za termoelektranu Štavalj, to je podzemna eksploatacija uglja. Vode se razgovori za termoelektranu Toplanu Novi Sad. Nabrajam ovih nekoliko zbog toga što sam upravo za ove investicije formirala timove. Pomoćnici ministra su na čelu tih timova i oni imaju rok. Dakle, nema više, znate, razgovara se pa će možda da bude do kraja godine ili neće. Oni imaju zadatak da određeni predugovori budu gotovi 1. novembra, Đerdap i Bistrica do kraja ove godine. Da, vi ste aginju u tom smislu nesumnjivo na samom od početka, od imenovanja na mesto ministarke. Vi ste oformili svoj tim za borbu protiv korupcije i kriminala. Kako funkcionišete? Sad je to već postalo opšte mesto, znate, svi se bore protiv korupcije i kriminala, ali nije lako doći do rezultata. Pa jeste, napadali su me svi zašto se to formira u ministarstvu. Ja mislim da svaki ministar treba da ima jedan takav tim, može da ga nazove kako god hoće, ali taj tim je imao dva zadatka, ima i dan danas i funkcioniše. Jedan je da pomogne da u javnim preduzećima, a njih ima pet, na primer, pod energetikom, da pomogne onim internim kontrolama koje postoje kao sektori u javnom preduzeću da zaista posluje. Vi danas imate situaciju, javno preduzeće ima sektor interna kontrola koji otprilike sedi i ne može ili ne sme zbog poslovodstva uopšte da reaguje. E, tu je sada, recimo, tim ministarstva koji pomaže toj internoj kontroli. Na izvestan način tim je, dakle, nezavistan. Upravo tako, jeste. Sa druge strane, tim je takođe imao zadatak da na osnovu raznih prijava, razne dokumentacije koja se šalje, koje su ljudi ili privrednici pa i stanovništvo slali na adresu ministarstva, da tu dokumentaciju pregledaju, a vezani su za neke indicije da postoje zloupotrebe u javnim preduzećima. I 31. aprila smo poslali, da tako kažem, prvu količinu dokaza tužilaštvu, predali određene predmete, tiču se i EPS-a i Srbijagasa i Resavice, TENT-a, Kolubara i tako dalje. Vi znate da sam ja za Kolubaru između ostalog imala i pres konferenciju u vladi
nije samo to, ima tu zloupotrebu u javnim nabavkama i tako dalje. Znači, tužilaštvo sada radi na tome. Iznajmljivanje mehanizacije, svojevremeno fond, eksproprijacija zemljišta i sve ostalo. Sve. Oni su nastavili. Dakle, kako koji predmete završavaju, tako mi te predmete šaljemo, znači, sa mojim potpisom u tužilaštvo. Ne mogu da kažem, dakle, kada će da budu završeni. Ali ono što je moj zadatak, to je recimo, na primjer, da za možda jedno mjesec dana svakako se i obratim tužilaštvu i pitam gde se stalo ili gde se došlo otprilike sa radom na tim predmetima. Nije samo energetika, ima ozbiljnih predmeta vezano za Agenciju za zaštitu ionizujućeg zračenja, Zavoda za zaštitu prirode, Hidrometeorološkog zavoda. To su sve zavodi ili agencije koje su pod ingerencijom ovog ministarstva. Moram da vas podsetim na jednu vašu izjavu, a tiče se okoline opštine Lazarevac, sela Vreoci. Svojevremeno ste rekli pa nije Vreoci, Monte Carlo, reč je o eksproprijaciji zemljišta. To je bila afera medijska tada. Šta se sada dešava sa tim predmetom? Da li ste zvali tužilaštvo? Da, znači, dokumenta su bila predata i pre nego što je sama preskonferencija napravljena. Ono što jeste izveštaj koji mi trenutno imamo, to je da se na tome radi. Nije to pitanje samo jedan predmet koji sam ja izdvojila tog trenutka. Ima tu mnogo više stvari, mnogo više problema vezano za eksproprijaciju. I to je prosto postala praksa, izgleda u Srbiji, kada se dešava priča oko eksproprijacije, a vezano za nešto što je naravno nacionalni državni interes, onda se vrlo često zloupotrebi. I ja očekujem da su to neki predmeti koji će verovatno biti prvi i završeni. Nadamo se da se neće ispostaviti ono što smo imali prilike na jednoj televiziji srpskoj da vidimo da je Kolubara zapravo pljačka veka. Pa, bilo je puno Kolubara u Srbiji. Ja mislim da od početka, od kada funkcioniše ova vlada i od kada je prvi potpredsednik vlade krenuo u tu borbu, znate, mi moramo malo da promenimo i svest. Prvo, on ne sme da ostane sam, jer ukoliko on ostane sam, u tom smislu je to poraz za celu državu i za celo društvo, jer ćemo onda reći, pa da, nema veze što postoji. A da li je sada sam? Ultimate. Pa ja bih rekla da nije, ali znači, mora celo društvo da shvati da mi moramo da promenimo i našu svest. Korupcija je nedozvoljena. Može sve da funkcioniše bez korupcije. Od one male do one sistemske koja je razarala Srbiju svih ovih godina. Hoće li nas onda Aleksandar Vučić uvesti u taj klub, kako piše britanski Independent? Pa ja verujem da hoće. Ako ga budemo podržali. Postoji nešto što se promenilo za prethodnih godinu dana, a to su standardi. Promenilo se da danas razmišljate koliko ste odgovorni, da li ste dobro radili svoj posao. Promenilo se to što imate ljude koji danas neće da obavljaju dve ili tri funkcije u isto vreme, nego kažu ja ne mogu da radim tri posla u isto vreme. I to je nešto na što, pretpostavljam, niko do sada nije navikao. I to je ono što se meni ovde dopada. Menjamo standarde polako, ne može odjednom, to je sve proces, ali moramo i sami da se menjamo. Ovde se svaka vest tumači kao loša vest. Nedavno su me pitali vezano za Srbijagas. Ja sam rekla, očekivala sam mnogo više podrške od samih medija, na primjer, za Srbijagas. Jer ja sam ta koja je pokrenula priču o Srbijagasu, potrebna je bila podrška. Problem je nastao da svi znamo da mora nešto se promeni u Srbijagasu, svi znamo u kom smeru, ali onda problem onaj koji to želi da promeni. To mora da se menja. Dobro, ali šta je ono što je vas u Srbijagasu najviše zabrinulo, osim onoga što mi građani svi znamo, dakle tražili su te silne kredite, pola milijardi evra ili već ne znam koliko, tvrdili da će biti bankrot. Šta je ono što možda mi ne znamo, a što je posebno zabrinjavajuće? Mene, naravno, posebno brine i dan danas i svaki dan. Ja vidim da vreme prosto prolaze, da se neke stvari u Srbijagasu ne dešavaju, a to je ta gasna stabilnost. Hoćemo li mi moći sa takvim preduzećem da platimo naše obaveze koje se tiču uvoza gasa? Jer Srbijagas mora da plati gas koji nabavlja, mi gasa nemamo. Ako imamo preduzeće koje je maltene pred bankrotom i koje ima vrednost kapitala samo milijardu dinara, da li je to preduzeće sposobno tako nešto da uradi? Da li će građani u zimu imati gas ili neće? I po koje ceni i kako ćemo to platiti? To je ono što mene brine, a naravno da me uvek brine cena. Ja sam za to da cena uvek bude održiva cena. A kada vidite kakve se stvari dešavaju u Srbijagasu, dakle ja ne optužujem, ja imam indicije da nešto ne valja, onda je pitanje, pa šta je onda sa cenom? Šta mi plaćamo kroz cenu gasa? A zašto vas nisu podržali u vašoj nesumnjivo dobri ideji da nema posrednika za uvoz prirodnog gasa? Vi ste to predlagali i šta je tu bio sada problem? Mi smo sklonili posrednika jednog drugog. Nećete verovati, Srbijagas ima dva posrednika. Jedan jeste Jugorosgas, sa kojim u stvari se zaključuje dugoročni ugovor o nabavci gasa, a drugi je RST. Mi smo uspeli da sklonimo. Dakle, odlukom vlade sklonjen je drugi posrednik koji se zove RST.
koji je takođe posredovao, dakle imao je kancelarije maltene u Srbijagasu, radio je za Srbijagas, a u stvari koristio resurse, a prodavao je gas po nižoj ceni. Specifičnosti i poslovanja u Srbiji, samo u Srbiji, nigde više. Ali polako, to mora da se menja, samo bih ja volao mnogo brže. I kada danas mislim o tome šta nije bilo dobro za prethodnih godinu dana, ja stalno govorim, nije bilo dovoljno brzo. Naročito kada govorim o reformama javnih preduzeća. I niko ne razmišlja da će u januaru, to je za nekoliko meseci, doći otvaranje tržišta i da će i EPS i Srbijagas dobiti konkurenciju. I šta ćemo onda sa ta dva preduzeća koja danas nisu u situaciji da mogu da podnesu konkurenciju? A šta ste hteli da postignete izmenama zakona o energetici, odnosno usvajanjem zakona o energetici? Izmene zakona, pa tiču se pre svega obnovljivih izvora energije. Mi smo u zakonu o energetici imali situaciju da možete dođete kod ministra, da se u četiri oka dogovorite da dobijete energetsku saglasnost koja traje zauvek, večno, dakle nije vremenski ograničena, za izgradnju, na primjer, neke male hidroelektrane. Onda dobijete tu saglasnost, ne uradite ništa, resurs propada, dakle resurs odlazi, nema novih kilovata, a vi imate neki dogovor sa ministrom. Mi smo pokušali... Dogovor u četiri oka. Baš tako, to se dešavalo, što smo imali situacije da smo za istu malu hidroelektranu, na primjer, imali dve ili tri energetske saglasnosti, pa onda su investitori u problemu zato što ne znaju šta da rade, ne znaju u stvari ko je taj ko u stvari može da gradi ili ne. Mi smo to sve sklonili, tačno smo ograničili i za dozvole i za saglasnosti, smanjili smo čak vreme i nema više u četiri oka, raspisali smo javni poziv, javljali su se investitori za energetske dozvole za male hidroelektrane, za 317 malih hidroelektrana, 1700 prijava, to znači da su oni itekako bili zainteresovani, da konkurencija je bila velika. Da, ali u Srbiji nikad ne može bez problema. I da li ste na lokalnom nivou nailazili na neke probleme kad su u pitanju baš izgradnje malih hidroelektrana? Ozbiljno, ali to je sada opet onaj proces i podizanje svesti. Imali smo situaciju jednog predsednika opštine na čijoj teritoriji treba da se gradi gotovo 40 malih hidroelektrana, kome nije dovoljno što će dobiti 2 miliona dinara godišnje od toga što se koriste vodni resursi u budžet. On je smatrao da Skupština opštine treba da donese odluku da najmanje 10% od vrednosti investicije ide u budžet, pa još ako može, kaže, i da se dogovori sa investitorom, pa da taj investitor da određeni novac i tako dalje. To ne dolazi u obzir, to odbija investitore. Onda investitori gledaju kako će to na neki drugi način da uradi ili kako će da nađu neku drugu opštinu. Ne možete sa takvim predsednikom opštine da se dogovorite, ne možete mu ništa na neki način, jer on je predsednik opštine. Pokušavate, ali to jeste problem. Lokalne samouprave često nisu svesne koliko mogu da izgube u takvim situacijama i zato sam ja insistirala da memorandumi koji se sada potpisuju za izgradnju malih hidroelektrana budu trojni. Dakle, opština je jedan potpisnik, potencijalni investitor i ministarstvo. Mi smo tu da vršimo monitoring i kontrolu, da li ste to zaista rešavili. Da, vi ste na dan rudara, evo ja ću se podsjetiti ovde, pustili u rad novu metalometrijsku stanicu, pa objasnite našim gledaocima zapravo kakve su to stanice, zašto slučaj? Pa, da bi se izvršila kontrola gasno-instalacijonih mehanizama i tehničkih parametara, u podzemnoj eksploataciji uglja je konačno puštena jedna takva stanica. To znači, pošto su to uglavnom metanske jame, dakle ima puno metana i ugljen monoksida, da ta metanometrija može da na vreme nam ukaže da metana ima, samim tim da sačuvamo život radnika, odnosno rudara. Od 65. godine 450 rudara je poginulo, upravo zbog takvih stvari što prosto nije bilo tehničke opremljenosti ili nije bilo tehnologije da na to ukažu. I to je možda neki prvi korak da takođe tim rudarima objasnimo da mi smo vrlo zainteresovani kao država da vodimo računa o Resavici i Resavica će svakako imati mogućnost da se razvija. O Resavici se samo nije vodilo računa. U Resavici je sada oko 4000 zaposlenih. Da li postoji bojazan da će neko od njih možda izgubiti radno mesto? Od 9 jama koliko postoje, 3 jame jesu jame koje polako treba da se zatvaraju, ali to se sve radi polako. Dakle, u svakoj državi se donese prvo zakon o postepenom zatvaranju rudnika. Ove druge jame će raditi. Pored drugih jama postoje još najmanje 4 koje treba da se otvore. Svaka od tih jama koja se bude otvorila daće više uglja nego svih 9 danas zajedno. Ono što je falilo svo ovo vreme, to je s jedne strane briga države, zainteresovanost, a sa druge strane investicije. Mi razgovaramo, već smo danas imali ne znam koji sastanak sa recimo češkom kompanijom vezano za Štavalj, za izgradnju termoelektrane Štavalj i rudnika Ćirikova. Znači sve tu ima neku svoju
morate samo da budete uz preduzeće i da zaista istinski napravite plan što želite u tom preduzeću da radite. Hoće li ministarstvo sada stvoriti mogućnosti, otvoriti prostor za svaki oblik investiranja? Apsolutno sve. Javno-privatno partnerstvo, koncesije i šta sve već postoji? Apsolutno sve je dozvoljeno, javno-privatno partnerstvo i koncesije i učešće u kapitalu. Samo moramo da sedemo i moramo jasno da znamo i sa jedne i sa druge strane, dakle, šta su nam interesi. Moj interes jeste da kompanija radi, moj interes je da proizvodi, ako je moguće da zaposlimo nove ljude, to je interes Srbije. Normalno da onaj investitor želi da zaradi i sigurno da u jednom trenutku nam se preklapaju interesi. Mnogo je bolje kada mi danas znamo da postoje investitori koji su zaista zainteresovani da grade termoelektrane i koji znaju da sad imaju preglednu sliku. Kada dođu ovde, nema više u četiri oka, ovde su apsolutno svi, ide se na vladu sa odlukom, to nije samo više odluka ministarstva. Ja smatram da sve velike odluke u energetici moraju da budu odluke vlade Srbije. Da. Ne možemo da u ovom intervjuu naravno ne pomenemo najvećeg proizvođača lignita u Srbiji, rudarski basen Kolubara. Oni koji su najzaslužniji za proizvodnju, to su svakako rudari koji 24 sata, 365 dana u godini na otvorenom radi na iskopavanju uglja, ali njihovi životi su u velikoj meri ugroženi. Ugroženi su zbog težine rada, zbog uslova. Šta će se u tom smislu učiniti da se tim ljudima pomogne? Nesporno, oni imaju plate veće nego što su plate u Srbiji, ali oni svojim zdravljem uveliko plaćaju. Upravo se tu slažem sa vama. Kažu svi da sam ja slaba prema rudarima, pošto sam i prošlog 6. augusta i ovog 6. augusta bila u rudnicima, bila u jami. Ja mislim da bi svaki ministar energetike, pa možda i drugi ministri, trebali jedan puta bar da uđu u te jame, pogotovo kad pričamo i o podzemnoj eksploataciji, i da vidite kako to izgleda i kako izgleda tih 6 sati rada u takvim jamama. Ja mislim da bi onda svi potpuno drugačije posmatrali, znate, onaj novac koji se zarađuje. Što se tiče vlade ili ministarstva... A nije tako veliki kao što ljudi misle? Nije, pa naravno da nije. Da ne govorimo što je o platama sad u Srbiji. Stav ministarstva, ali nije samo stav, nego ono na čemu mi radimo. Mi pokušavamo zajedno sa EPS-om, ako govorimo o površinskoj eksploataciji, kao i sa Resavicom, da na prvo mesto stavimo bezbednost na radu. Vi ste svedoci u poslednjih možda jedno 2 ili 3 godine, mi imamo možda povećan broj, da tako kažem, radnika i rudara, dakle jednih i drugih, koji su, bilo je smrtnih slučajeva, bilo je povreda, nekada se to dešavalo zbog toga što nije bilo adekvatne opreme, nekada se dešavalo zbog ličnih... Nekada i greška čoveka. Greška čoveka, ali naše je dakle da učinimo apsolutno sve da pomognemo. Što se tiče novca za tako nešto, novac će se za tako nešto naći i uvek se nađe, ali je pitanje sistema. Dakle, oni koji vode Kolubar ili oni koji vode Resavicu moraju da znaju šta je prioritet. Recimo, u Resavici je bila metanometrija i mi smo maksimalno pomogli u smislu da smo dali podršku, povezali sa stručnjacima i to je otvoreno. Tako isto mora da uradi Kolubar. Da, dakle, vi još niste dobili od menadžmenta Kolubara ono što oni akcentuju kao problem i gde traže pomoć vašu u rešavanju tog problema. Da vam kažem nešto, Kolubara za sada ne mogu da se žalim u tom smislu, zaista dobro funkcionišu i oni samo kada imaju... Znate, ono, najozbiljniji problem onda se obrate ministarstvu. I to je s jedne strane i dobro. Mi smo sa Kolubarom u poslednjih mesec dana radili pre svega na spajanju Kolubara metala u Kolubaru. I ja mislim da je to najbrže moguće odrađen posao u EPS-u, pošto sve ide nekako sporo. I mislim da je to dobro za Kolubaru, samim tim smanjiće troškove, imaće Kolubaru metal koju treba da angažuju. I to je bilo nešto na čemu smo najviše radili u prethodnom periodu. A da li postoji nekakva mogućnost da se izborite za određenu vrstu stimulacije rudara, odnosno radnika? Evo ilustrativnog primjera zašto bi to možda trebalo uraditi. Na 4 površinska kopa Kolubara je za prvih 7 meseci iskopano je 16,8 miliona tona uglja. Oni su ponovo prebacili zadatu normu. Da li bi država u tom smislu mogla... To je sada stvar poslovodstva i menadžmenta. Reći ću vam, na primjer, kada sam juče bila u podzemnoj eksploataciji uglja, da prvo što mi je sindikat rekao je, znate, mi u podzemnoj eksploataciji imamo plate koje su 3 do 4 puta manje od plate rudara u površinskoj eksploataciji. Što je apsurd. Istina da je to tako, istina je naravno da mi imamo lignita i da mi lignit koristimo za proizvodnju električne energije, istina je da mi bez Kolubare ne možemo, bez Resavice, verovatno neko misli da može. Da, 52% električne energije baš dolazi od uglja. Ali to je stvar poslovodstva. Ako poslovodstvo misli da može, a ja sam uvek za, nemam ništa protiv, naročito kada govorimo o onima koji su neposrednoj proizvodnji eksploataciji. Što se tiče administrativnih radnika, ja mislim da bi ceo EPS morao da razmisli
koliko ima administrativnih radnika, gde su i da li su to radnici koji su potrebni? To je veoma važno pitanje. Kolubara, 9800 radnika, 6800 je u proizvodnji. Ovi ostali značajnim delom rade u administraciji, ne svi, ali veliki broj njih. Koliko to otežava funkcionisanje? Naravno da otežava, zato što veoma veliki broj administrativnih radnika je prethodnih godina primar isključivo i samo po nekim rođačkim, političkim i drugim linijama. I sad je trenutak, naravno, po postojećem zakonu o radu, kada primite nekoga na neodređeno vreme, veoma je teško da tog radnika više nemate. Ali Kolubara ili ne samo sama Kolubara, nego zaista ceo EPS, koji ima danas preko 30.000 zaposlenih, mora da napravi određeni plan vezano za administrativne radnike. Ne morate možda sedeti u kancelariji, možda ćete meriti ili biti na terenu ili pomagati u postavljanju brojila, ali svejedno, znači mora se naći zaista svrha za te ljude koji danas sede po kancelarijama i ne doprinose, sa druge strane, naprotiv, prave ozbiljne probleme u stvaranju, u efikasnosti, u stvaranju eventualnog problema. Vi naravno znate šta još, šta je krajnje zabrinjavajuće i šta stvara jednu negativnu klimu u krajevima o kojima sada govorimo, a to je činjenica da se iz Kolubare izvlači novac. Izvlači novac i upumpava u budžet Srbije. Zašto se to radi i dokle će? Ja vas pitam, a kako to, a na što mislite konkretno kad mi to kažete? Jer ja znam da po zakonu samo kompanije i javne preduzeće koje stvaraju dobit, najmanje 50% svoje dobiti stavljaju u budžet. I mi smo ove godine imali Elektromrežu Srbije, Transnaftu, koja je to radila. Naravno, uvek postoji želja Ministarstva finansija da uzme i više od tih 50%, ali mi to kao ministarstvo nismo dozvolili. Ali šta znači to upumpavanje? Ja nisam za to, ja sam protiv toga, zato što ne možete da imate investicije i investicioni ciklus ukoliko ne dozvolite da kompanija koja zaradi to koristi u investiranje sredstvima, naravno, i u održavanje. Da. Novi Porušinski kop Radljevo treba da počne sa radom 2014. godine, pa je vrlo važno da čuju sada naši gledalci hoće li, da li ministarstvo pruža logistiku, po kakvim fazama će se sve to razvijati. I kada sam bila u predizbornoj kampanji, stalno sam kritikovala prethodne ministre i direktore, upravo sa pričom da je Radljevo trebalo da bude otvoreno 2008. godine. I to je bio plan EPS-a. Dakle, 2008. godine, pogledajte 2014. godina, koliko godina smo proveli da nismo rudni kop otvorili. I, dakle, mi smo pustili da Kolubara i da EPS rade svoj posao, tu smo da podržimo, nisu se žalili, kažu ide sve po planu, prihvatam. Dobro. U ovoj godini nije investicije u tekuće održavanje, zapravo u remonte su smanjene. Šta će biti 2014. godine? Mi smo obavešteni kao ministarstvo da je... Zaposlenima mnogo znači. Da je EPS, odnosno da su privredna društva, pre svega smanjivali svoje troškove održavanja. Ja stalno kažem, nemam ništa protiv racionalizacije troškova, ali mora veoma da se pazi gde je ta granica, jer kada smanjite previše trošak održavanja, znači, ne možete da obavljate sve remonte, šta to znači za sledeću grejnu sezonu i šta to znači za zimu. Ono što sam ja dobila kao izveštaje, to je da neće biti problema, s tom razlikom što ja insistiram da se troškovi održavanja nekako ili ostanu sada na istom nivou ili čak povećaju. Vi ste govorili ne jednom u medijima, evo ja sad se podsjećam toga da bi trebalo ljudima pomoći razvoj malog preduzetništva. Građani Srbije bi trebalo da imaju nekakvu pomoć od države. Vi ste predlagali neke kredite od 3 do 5.000 eura. Šta se s tim dešava? To je nešto što sam tek predložila. Prosto mi se čini da mora da postoji onaj drugi deo, ne samo šta država čini za vas ili da li vam država pravi uslove da vi možete da radite, dobijete plate. Kao što Kennedy je govorio, razmislite šta vi možete. Jeste, šta vi možete da uradite, ali ne za državu, nego za sebe. Dakle, gde je to svako od nas, gde možemo da se nađemo ukoliko nemamo posao ili prosto nismo zadovoljni, moraju da postoje određeni podsticaj. Ja ne mislim da je najbolji jedini podsticaj dati 10.000 evra po zaposlenom kompanijama koji stranom investitor. Tako je. Hajde da vidimo šta možemo s našim ljudima ili sa onim koji eventualno u jednom trenutku možda ostanu bez posla. Tu sam ideju plasirala i Privrednoj komori. Vidjet ćemo, razgovarat ćemo o tome. Ja mislim da mora da, samo zapošljavanje mora da bude partnerski u odnosu na ono zapošljavanje po javnim preduzećima. Jasno. Aleksandar Vučić je izjavio da pare u budžetu ima do kraja septembra. Novi ministar finansija će morati da nađe kreditore za minimum 2 milijarde evra. Ima li nam spasa? Ja uvek verujem da izbor uvek postoji, znate, odluka će se sigurno doneti. Činimo sve prvo da imamo adekvatne ljude koji će voditi Ministarstvo financija i Ministarstvo privrede i potpuno sam sigurna da će, što se tiče i plate i penzija, sve biti na svom mestu. Ali ono što mora da se radi, o čemu se prosto nije radilo godinama, a opet kao građani mi svi očekujemo što pre i što brže,
mi moramo da se pozabavimo tim ekonomskim aktivnostima, investicijama, novim zapošljavanjem, inače ćemo ostati nekako poslednji u regionu, a ja to ne bih volila. Vi konkretno ste podržali da ministar Dinkić ne bude u vladi, iako Aleksandar Vučić u jednom momentu čak za to nije ni bio. Zašto? Koji su bili vaši razlozi? Ja sam rekla da pod hitno mora doći do odvajanja ova dva resora, jer sam smatrala da su prosto konkurenti jedan drugom i rekla sam da su stvari morale da budu nekako efikasnije i brže. Ono što se nadalje dešavalo, mi kao stranka nismo imali ništa protiv da Mlađan Dinkić ostane u vladi, to je pre svega odnos između Socijalističke partije Srbije i URS. I evo na samom kraju ovog intervjua, ministarka, mnogo se piše, mnogo se komentariše ova dva, tri dana po novinama i u medijima vaša ta izjava da jedan čovek ne može dobro obavljati svoj posao koliko ima više funkcije u vladi, da ste vi očekivali jedan iskren izveštaj od Ivice Dačića, samo ukratko. Prosto sam, znate kako, ja zaista, ono što sam rekla, ja to mislim. A drugo, primetila sam, znači prosto mi je bilo krivo, znate, da samo moj predsjednik stranke je čovek koji će dati, recimo, ostavku na mesto ministra odbrane, pri tome odbrana je ocenjena vrlo visoko, jednako kao i MUP, a da niko drugi unutar vlade se neće razmisliti o tome. Da li sam ja pogrešila ili nisam, to je zaista moje mišljenje i ja mislim da svako od nas ima pravo na svoje mišljenje. Hvala vam najlepše na vremenu koje ste odvojili za ovaj intervju. Hvala vama.